Ada Manojlović progovorila o svadbi, novom dečku i bebi. Pevačica Rada Manojlović oglasila se na društvenoj mreži X i poslala upozorenje. Nije najjasnije zbog čega se Rada na ovaj način oglasila, ali je očigledno dobila neke negativne komentare pa je rešila da reaguje. Ona je u svojoj objavi zapretila pojedincima da ne ulaze u raspravu sa njom. Upozorenje, ne ulazite u raspravu sa mnom, slabiji ste. Kada o nekoj temi ili ličnosti želim da pišem, to je zato što imam znanje, imam argumente, obaveštena sam, pismena, pa mi ne možete naći gramatičke greške. Pravedna, pristojna, kulturna. Na uvrede vam i dalje persiram i odgovaram sa strpljenjem i osmehom. Uvek na strani istine, a i na svom terenu, pa imam i opciju blok. Za šta god da se uhvatite, pada vam u vodu i budite sigurni da gubite. Dakle, protiv mene leka nema, napisala je pevačica. Inače, ona je vrlo aktivna na društvenim mrežama i ne libi se da svoje mišljenje podeli sa pratiocima. Njeni stavovi su ponekad kontroverzni, ali Rada od njih ne odustaje. Pevačica je, kao i većina njenih kolega, trenutno na Crnogorskom primorju, gde vredno radi, a očigledno nema probleme finansijske prirode. Emotivno je, kaže, ispunjena i ima plan kojim će se razvijati njen život. Prava svadba će se desiti. Dogovorite to sa mojom sestrom da uglavite između nastupa. Kada izađe album, mislim da je red da napravim koncert, da dobijem dete i da idem da ležim kao Milan Stanković, da me niko ne dira i ne budi, priča Rada sa osmehom. Pevačica ističe da nikada nije želela da gradi karijeru preko drugih, iako su mnogi o njoj svašta rekli, a ona je progutala knedlu i povukla se. Rada, koja puni klubove na Crnogorskom primorju, kaže da je konačno svesna koliko vredi i nastavlja da radi punom parom. Glupo bi bilo da ovakve noge ne obiđu Crnogorsko primorje. Poznata sam kao spavalica i zahvaljujući vama se ovo desilo, jer posle nastupa ja bih samo spavala, ali pošto smo se dogovorili da se družimo, zašto da ne okadimo Crnogorsko primorje? Kaže Rada, ne krijući da joj prijaju pogledi turista i publike. Naravno da mi prija, jer je ovo nešto za što sam se borila čitav život. Volim da budem poznata. Zapravo sam i htela da se bavim ovim poslom, da bih bila poznata. Emotivno je ispunjena, ali kako kaže, za svadbu ima vremena. Fokus joj je trenutno na karijeri. S obzirom na to da su pevači podigli cene, mnogi vlasnici lokala se žale kako posećenost nije kao ranijih godina, a Rada je imala vrlo jasan komentar i na tu temu. Da sam nešto htela da kažem na tu temu, oglasila bih se na Twitteru. Ali samo mogu da kažem ako. Mene ništa ne ugrožava. Sve je kako treba da bude. Ne mogu da kažem nema nekih nekorektnih ponuda od strane vlasnika lokala. Ima. Ali nekako će sve doći na svoje i zato treba uzeti u obzir sve. Znam koliko vredim i znam da vredim više od one cifre za koju radim, ali ja ne mogu time da se vodim, jer će sve to doći na svoje. Stara sam čekalica, doći će taj moj novi album, avgust je moj. Za pevača kao što sam ja nema zime, moje je samo da pevam. Kako kaže, mnogo bolje je zarađivala ranije, ali je danas u boljoj finansijskoj situaciji, budući da je njen menadžer sestra Maja. Bolje sam zarađivala u bruto smislu, ali ne i u neto. Sa neto uvek kuburim. Sada je bruto i neto, rekla je Rada kroz osmeh. Pevačica ističe da nikada nije želela da gradi karijeru preko drugih, a mnogi su o njoj svašta rekli, međutim ona je
progutala knedlu i povukla se. Da sam htela, imala sam materijala da se posvađam sa top 3 zvezde, ali ja sam progutala knedlu i rekla: Radmila, nećeš se kačiti za drugoga, iako tu ima svašta da se kaže. Nekada mi bude brži jezik, ali mi zato Twitter spas. Imam osjećaj da sam rekla: kucam, kucam, pa obrišem. Priča Rada otkrivajući da li može i od društvenih mreža da se opari. Ne zarađujem ni za ovo što radim koliko treba da zarađujem. Pokradoše me i na ovim digitalijama. Meni je suđeno da grabuljam, da riljam, da pevam i da orem na terenu. Iako beleži veliki uspeh u svetu estrade, ipak danas sebi ne može da kaže bravo zbog promašaja koje je imala. Kakvo crno bravo? Lupila bih sada glavom o zid. Sve što sam mogla da pogrešim, ja sam pogrešila. Da sam bila pametna da neke stvari presečem 2015. ili 2016. godine, a ne 2022. Kada sam došla do dna i razbila glavom, rekla sam sebi: ili ćeš da čuvaš ovce, ili ovako više neće moći. Kada sam prelomila to i kada više nije bilo kompromisa, onda sam se podigla mnogo više. Sada sam druga osoba. Izašla sam iz dugova, isplatila svoj album i u velikom sam plusu. To nije bilo zamislivo pre 2021. Kada shvatiš da vrediš, da te nije ubio onaj ko te gazio, kada vidiš da ljudi čekaju u redu da se slikaju sa tobom, kako da nema melan, rekla je Rada. Manojlovićeva je često i na meti modnih kritičara, a u komentarisanju njenih odevnih kombinacija rekla je sledeće: styling je impresivan, modni stručnjaci su pretplaćeni da mene kritikuju i nekada imam utisak da šta god obučem, to nekada budu i skupe stvari, ali možda to meni ne stoji. Ima i toga ko nosi, rekla je Rada, pa pomenula kritičare. Ne interesuju me komentari. Kada svi ti znalci budu u mom telu, tada se vi preslačite. Šišajte kako hoćete. Najvažnije je da je meni dobro. Nikada ne bih promenila frizuru. Pokušala sam. Šiške sam tada ošišala. Da sam zbog ljubavi menjala frizuru, 3 glave bi trebalo da promenim da se time vodim, rekla je Rada.